Znači tu je sve voda išla. Tom čovjeku gdje je, gdje je ušao u voćnjak, da. Pa i ono... Nekoliko kamenja. A što su tu kupali? On je doterivao tu, da gradite. Reče mi da je sam doterivao tu da se malo zaštiti, a inače evo tu naniže, to je išlo dole sve puta, sve to. Tu je sve voda bila. Sve voda skoro do uvoza Brivoci. I ovamo u polje sve voda bila. Boga mi problem je ozbiljan. Godinama tako. Ali vi morate da se dogovarate očigledno. Upravo tako, samo s tičkom nema s kim da se dogovara, jedino mi sami... Dobro, i vi ovdje i vi sa izvorcima. Da. Tu je već malo drugačija situacija. To nije išlo, da? Tu voda nije išla, da. Ali evo u polje još ima tragova. U polje ima, da. I to je uče cijelom dana. Bila je dubina negde, na pojedinim mestima i do metra, do jedna metra je bila dubina. Nemoj da pričaš. A to je počelo kad? Od jutra? Pa ja sam juče bio tu, prepodne. Ali pre toga je bilo. Negde u sredine dana? Pre toga je bilo, da. Sve do Topola? Da. I tu? Od tuda sve do, to je bilo voda. Pa to je koliko hektara, mnogo? Ja malo prekažem oko 30, ali sigurno više bilo. Dobro, idemo.